zašto ste danas ovde? Pa borimo se za svoja prava. Pa da mi unuci baš bolje žive ako ja nisam mogu. Došli smo da kažemo ne lažnim diplomama, rušenju sa vama, ali... Mi smo strani plaćenici. I ovde smo da protestujemo. Došao sam zato što radim za 20.000 i završavam fakultet i znam da od tog fakulteta ništa neće biti. Zato što ne želim da Vučić pobedi na gradskim izborima. Za godinu dana. Hoćete da nam se predstavite? Neću. Pa zato je fora. Facebooka, zato što novinari uopšte nisu bili tu, nisu bili uključeni u ovo. Dobar dan, sa kog ste fakulteta? Odavno završili. Protestnog fakulteta. Koji su tačno vaši zahtevi? Da nam vrate kulturu koju su nam oduzeli i uništili. Da li ste od neke političke organizacije, stranke ili udruženja instruirani da dođete ovde? Apsolutno ne. Ne, stvarno? Ne, zaista. Da li vas je neko instruisao da dođete ovde? Da li ste plaćeni? Plaćeni, naravno. Ko plaća? Zna se ko plaća. Soroš, onda Rockefeller, pokoj mu duši i slično. Da li je već legla prva uplata? Moj tata. Pa nije još, ali kažu od 1. maja. Sa kog ste fakulteta? Sa bezbednosti. April je u Beogradu, divan. Ajde, priznajte da vam nedostaju malo protesti, šetnje, pištaljke i to. No ne, baš mi nedostaje da sednjem sa prijateljicom, pijem kafu i da je mir. No moram da sam uz decu. Šta vama mladima najviše nedostaje u ovom društvu? Nedostaje mi život moje dece. Zašto ste vi danas ovde? Da bi omogućio deci jednog dana da se vrate. A gde su deca? Kanadi, unuci, svi. Kako? A kako je pukao kada je pobedio? Tek ćete da vidite. Neće se moći sakriti ni u mišju rupu.